Dobar večer. Dobro večer. Hoćemo početi? Ajmo. Sretno. Sretno. Ja ću te mutat. Ajmo. Maja, ajmo polako, ljubi vas, jel vedno? Joj, tresnijem se, djece mi. Da mogu kako sliku zamračiti ovu skroz, ja. Polako, čekajte, spi, ljubim vas. Vid, već mu je drago. Ma ja da ga mjucam, da ga ne čujem, brate, ne mogu da ga slušam uopšte. Ba. Sačkajte, spi, ljubim vas. Evo spi da polako, ljubi vas vaše lmedne. Hajmo, ima nas 800 nešto, ako ga ne pobjedimo, bruka. Ljubi vas, brat. Ajmo sad u spizu sve.
Da veliki uspjeh za razliku 237. Nema šta, čestitamo. Pusti. Čestitam. Hvala svima, želim da se zahvalim znači svim svojim Čestitam samo svima. prijateljima, 1000 ljudi tu. Hvala vam svima, dokazali smo šta je TNT. Ovo je zadaća za mnoge tu koji misle ipak je TNT, TNT. Pozdrav za tvoju ekipu, sve najljepše čestitke, čujemo se. Sve najbolje. Ćao. Ćao, ćao. Oh, Još ide. dum, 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 dum. Još ide ovo. Čekaj, Je čekaj. Samo da čovjeka onaj. E, sada vam ja nešto kajem. Vidite ovo. Ovo sam ja dobio od sviju vas. Ja nisam jednog dolara uložio. Jednog dolara. Eto, sveg mi na svijetu. Sveg mi na svijetu. Znači, ovo je meni uspjeh volki. Prošli put smo uložili registro 5.000 dolara, nije mogao nas... Znači, da je još išao, mi bi išli na par miliona. On je u Speedu sad imao 1.200.000, a mi smo u Speedu imali tamo 2 miliona. A oni su sad sve od sebe dali. Hvala vama svima, otica. Meni je ovo večeras da ja vidim. Ja, ovo je od vas, sve od ljudi koji me vole. Ništa mi nismo jednog dolara uložili. Jednog. Ministro. Pa šta ćeš ti? Sa ovim čovjekom ne vrijedi igrat. On skuplja ljude. On je skupio tamo, platio. Normalno da je on platio 670.000 coinsa, on tu hasnju ne zna. On je Ma ja, platio preko pa Mirze dobro. njoj da ona dođe da baci. On će prebaciti pare da izliječi svoje komplekse. Pa tako i prošli put uradio kad je dobio. Sad ja On kažem je ovo od ljudi. prošle sedmice na meču nije mogao 100.000 da prebaci. Sad bacio milion ko fol onda pobjedi. Je. A piše u privatnim porukama dokle ćemo ići, hoćemo prebacivati 100.000, da ne trošimo fol ljude, Pa, kakav vrte, znači, kompleksaš, ovo je bro. smiješno, smiješno, meni djetan. Ma kompleksaš, bro, pusti to. Ma to je tako 100%, ja znam.